Savlađivanje prepreka na poligonu, spretnost, testove iz poznavanja saobraćaja i primenjeno znanje na poligonu u praksi. Sve ovo su rešavala deca na takmičenju pod nazivom Šta znaš o saobraćaju u školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Vozili smo bicikli, radili smo kao neke prepreke, stajali smo na raznim mestima. Trebamo da pogledamo levo, pa desno, pa da stavimo znak, pa da ne sečemo liniju. Uzmemo konopac, pa idemo u krug, pa moramo da stavimo na magnet i tako. Takmičari su bili podeljeni u tri starosne grupe sa jednakim brojem devojčica i dečaka, a učestvovalo je 8 osnovnih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Pripreme su manje više skoro kao za polaganje vozačkog ispita, samo što su oni jako mali pa im je to jako teško. Moraju pokazati poznavanje saobraćajnih pravila na poligonu spretnosti i moraju pokazati poznavanje saobraćajnih propisa na saobraćajnom poligonu. Znači, imamo trojako ocenjivanje, testovi koji nose 100 bodova, saobraćajni poligon 50 i poligon spretnosti 100 bodova. Znači, jedan učesnik može maksimalno osvojiti 250 bodova. Najbolji su bili Petar Knežević iz škole Simeona Ranicki, dopuđa Danilo i Nemanja Nikolić iz škole Boško Palkovljević Pinki, a među školama prvo mesto je osvojila škola Boško Palkovljević Pinki, drugo mesto osnovna škola Sveti Sava iz Nove Pazove, a treće mesto je osvojila škola 23. oktobar iz Golubinaca. Takmičenje je organizovano u saradnji sa saobraćajnom policijom i saobraćajnim smerom tehničke škole u Staroj Pazovi.